sigurno sam da grad Čačak ništa ne obstruira. Ukoliko mogu da pomognu tim ljudima, svakako će im pomoći. Ja sam se raspitala malo o tome, razgovarali smo i sada na ovom radnom doručku oko problema tih ljudi. I ono što ću ja svakako uraditi je da ću pozvati na sastanak, pa ćemo videti šta je to što možemo dodatno da uradimo. Uporedit ćemo naravno i te cene sa nekim drugim cenama. Znam, verujte, za taj problem, zato što je Aleksandar Vučić pričao o tom problemu i pričao da ako postoji nešto što ne deluje da je fair, moramo da ispitamo i da vidimo da ukoliko su negde drugde u Srbiji ljudi dobili više za zemljište ili imovinu, a zemljište jednakog kvaliteta, da mi to onda moramo da ispuštujemo i ovde. Tako da ću se lično angažovati da vidimo čemu se tačno radi i da ukoliko možemo da ne opterećujemo sudove sa tim, već da rešimo to van sudski, ali na kraju krajeva svima nama interesuje i radimo za efikasnije sudstvo. Ne znam da li ću moći, ne znam šta su sve problemi, ali im obećavam da ću ih pozvati i obećavam da ćemo i Milun i ja sesti sa njima i videti o čemu se radi. Ali sam sigurna da grad Čačak ne obstruiše zato što znam koliko rade za sve građane i da se u tom smislu ne obaziru na to koje čije političke pripadnosti ili nije, zato što mi verujemo da to nije baš naročito važno ili nije uopšte važno. Da ljudi cene ili ne cene rezultate. I da dela govore za nas. I da ćemo na kraju krajeva sa tim rezultatima izaći pred narod, tražiti poverenje za to da vodimo zemlju dalje ili ne. Tako da razgovarat ću sa ljudima i vidit ćemo šta možemo da uradimo, da ne čekaju ni na sudstvo.